Evakuacija je počela nakon anonimne telefonske vajde. Izvjednostne provere pokazuju da Srbija nije ugrožena terorizmom, ali je nivo pripravnosti... Buraz. ...ministar Nebojša Stefanovića. Kod novogodišnjih praznika će, kako je rekao, biti angažovan dovoljno policajca, te osoba prema koncerta grupe Galija iz Studija 6. Možete ga pratiti i na video streamu sajta RTS-a i YouTube kanalu Radio Beograd. Istaknuti fudbaler madridskog Reala i portugalske reprezentacije Cristiano Ronaldo proglašen je za najboljeg sportista Evrope za ovu godinu u tradicionalnom izboru novinskih agencija Starog kontinenta. Sastanak koji je 59. put organizovala poljska agencija PAP, učestvovalo je 27 agencija. Srbije oblačno i toplo je, povremeno je moguća slaba kiša, temperatura do 12 stepeni, u Beogradu je trenutno 7. Krenemo mi za njim odu. Uzi prvi. Dobar dan iz Studija 6 Radio Beograda, svim slušalcima Beograda 202 i onima koji gledaju video stream. Odavde je Beograd 202 već uobičajio da vam priređuje neka čini nam se lepa iznenađenja, tako će biti i danas, zahvaljujući grupi Galija, a pre nego što ih čujemo, ja moram da ispričam jednu kratku priču koja je meni bila interesantna, čini mi se da je i Neš, jer sam njemu pomenuo to svojevremeno. Tamo negde krajem 70. godina, tačnije 78. bila su neka vremena u tadašnjoj Jugoslaviji kada se letovalo na Jadranskom moru, u studentskim i omladinskim kampovima, odmaralištima i kada je bilo sasvim dovoljno para da možete da odete recimo u neko mesto da letujete i da onda nastavite jedno 3-4 nedelje do severa gore, ako odete recimo na jug. Tako smo mi kao klinci koji smo imali dozvolu od roditelja, što u to vreme nije bilo teško dobiti, jer su vremena bila nekako sigurnija. Otišli jedne godine u Trpanj sa namerom da kasnije odemo na Mljet i da završimo negde gore u Portorožu ili Poreču ili već negde gore u Istri. U Trpnju je te godine svirala grupa Drugi način. U zagrebačkom odmaralištu, u beogradskom grupa Tako. I onda smo na Mljetu čuli da u Makarskoj svira neka grupa za koju nikad do tada nismo čuli, kao zovu se Galija, iz Niša su. Nekako je u to vreme bilo uobičajeno da te velike grupe budu iz republičkih centara i da, kako bi današnji klinci rekli, razvaljuju.
mi smo kao, dobro, kao, ajde, proći ćemo kroz Makarsku pa ćemo im čuti. Reći ću vam samo da mi te godine nismo stigli do Istre, do severa, ostali smo u Makarskoj. A za grupu Galija je od te godine krenula da se priča ona jedna urbana legenda da je to, ako ne prva, jedna od retkih, a možda i prva grupa čija publika je znala kompletan materijal maltene dve godine pre nego što su objavili album. Od tada je prošlo, evo, skoro 40 godina. Srećan rođendan. Hvala. Grupa Galija je ovde danas sa nama. Ja ću samo kratko, da više ne bismo davili ovaj slušalce pričom, tebe da pitam šta očekujemo na toj proslavi 40. rođendana za neki dan. Pa to bi trebalo da bude retrospektiva svega onoga što smo svirali, ne sav repertoar, znači samo one pesme. To bi bilo malo teže. Da, to bi bilo malo predugačko. Ovaj, koje su na neki način odredile put Galije. Mislim, u tom smislu, nekako je bilo lako napraviti repertoar kada je 40 godina u pitanju. E sad mi ćemo ovde čuti nešto drugo. Prvo akustične verzije i ne znam da li će biti večera, danas ovde neka pesma koja neće biti na rođendanu. Pa ove će biti na rođendanu, ove što ćemo odsvirati. Ali ne akustično. Ne, i akustično. I akustično, sjajno. Sve će sjajno biti tako. Hvala puno, izvolite. Hvala. Da li si spavala, da li si sanjala, kako se ruši avala, da li te nervira kad ti iz svemira pošaljem leptira. Da li si sanjala kako sa istoka putuje tajna poruka? Kada me ne bude, neka te probude si požude. Naći ćeš svet što po meni miriše, naći ćeš svet koji nestaje, naći ćeš svet što po meni miriše, bit će svet koji umire. Da li si sanjala kako sa istoka putuje tajna poruka? Kada me ne bude, neka te probude si požude. Naći ćeš svet što po meni miriše, naći ćeš svet koji nestaje, naći ćeš svet što po meni miriše, biće to cvet koji umire. Naći ćeš cvet što po meni miriše, naći ćeš cvet koji nestaje, naći ćeš cvet što po meni miriše, biće to cvet. Thank you.
mlada, lepa i pametna, a opet pomalo nesretna. Izgledaš mi kao slika omiljenoga pesnika, savršena kao svemir, neshvatljivo jednostavan, nadrealna kao život, beskonačno kratko trajan. Govoriš mi osjećajno kao zemlja, sugestivno kao vatra, muzikalno kao voda. Ti imaš tako puno razloga da budeš prva ljubav nečija ili da budeš sama. A ja sam nervozan i boli me stotinu besmislenih pitanja, boli me ova dama. Boli me ova dama. Mlada, lepa i pametna, a opet pomalo nesretna, izgledaš mi kao neko ko odlazi predaleko, izazovna kao žena rođena za zla vremena, zatvorena kao knjiga, sama sebi večna briga. Govoriš mi osjećajno kao zemlja, sugestivno kao vatra, muzikalno kao voda. Ti imaš tako puno razloga da budeš prva ljubav nečija ili da budeš sama. A ja sam nervozan i boli me stotinu besmislenih pitanja, boli me ova dama. Ti imaš tako puno razloga da budeš prva ljubav nečija ili da budeš sama. A ja sam nervozan i boli me stotinu besmislenih pitanja, boli me ova dama. Thank you.
lepo. Moj brat i ja smo bili mali, on mi je bio ko drug. Oko nas veliki ideali i zamišljeni krug. Leti smo putovali na more, zakrivali se na tuđe lađe, a otac pođe da nas traži, ne može da nas nađe. Koliko godina, a kao da je juče bilo, kad sam se prvi put zaljubio i jednu malu poljubio. Živo za ome. Živo za ome. Našli smo pticu na velikom bregu, sačuvali je za drugu desu. Posle smo išli bosu po snegu, kao Neil Armstrong po mesecu. Bilo je svega što sada nema, i svi smo imali nekakav plan. Sad niko ne zna šta se sprema, kakav je sutra dan. Koliko godina, a kao da je juče bilo, kad sam se prvi put zaljubio i jednu malu poljubio. Koliko godina, a kao da je juče bilo, kad sam se prvi put zaljubio i jednu malu poljubio. Živo za vama. Živo za vama. Thank you.
se trudiš. Ajmo. Ajde i to. Šajbemo igru lepu okićenu, kolo, kolo, naokolo. Široka nam pesma, bangupska nam priča, u džepovima šljive i tišina u tebi. Duša i divina, u meni tuga i topljina, u nama ljubav i taština, u nama ljubav i... U svakom novom snu ja gubim deo sebe, dobijam izgled nepoznati tuđ, tako blizu svemu, a tamo daleko, naše reke ne idu do mora u tebi. Duša i divina, u meni tuga i toplina, u nama ljubav i taština, u nama ljubav i... Uzalud se trudiš i zovog da se budi, ti moraš da poludiš. Rođena bez rama, u srcu ovo šljama, ti ostala si sama. Uzalu se trudiš, iz ovog da se budiš, ti moraš da poludiš. Rođena bez rama, u srcu ovo šljama, ti ostala si sama. U tebi duša i divina, u meni tuga i toplina, u nama ljubav i taština, u nama ljubav i... Iz ovog da se budiš, ti moraš da poludiš. Rođena bez rama, u srcu ovog šljama, ti ostala si sama. Uzalud se trudiš, iz ovog da se budiš, ti moraš da poludiš. Rođena bez rama, u srcu ovog šljama, ti ostala si sama. U tebi duša i divina, u meni tuga i toplina, u nama ljubav i taština, u nama ljubav i... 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 Malo pre nismo mogli. Zato otud tolika radost. Ajmo, zar ti da, možeš baš sve. Jedna ovakva pesma koja ohrabruje, jel? Da, tera napred. Da. Tera napred. Baš je lako, ti možeš sve, ti možeš sve. Baš je lepo kad setim se i ja sam kraj tebe. Sve je stvarno i moguće kad kažeš ne. Ja i ne smem da pomislim
ja se bojim što sam tu. Ja se bojim što sam tu. Ja čvrsto verujem da znam koji je danas dan, koja je godina i koga sanjam. Nemoj me buditi, nemoj, ti možeš sve. Pesma iz njegovog kraja. Drsko je imala godina, koliko koto vekova, u sebe sam je sakrio, ko strogu taj čuvao. Kako usnama miruje, kako prstima šapuće. Zemlju snova smo otišli, kupine po ljudima deli. Bila je kraljica Dodina, moja radost noćima. Kako usnama miluje, kako prstima žapuće. Kako usnama miluje, kako prstima šapuće. Muzika.
prstima šapu še, kako usnama miluje, kako prstima šapu će. Prvo, u ime slušalaca Radio Beograd 202, gledalaca RTS-a i prisutne publike i nas svih ovde u studiju, želim da se zahvalim grupi Galija na ovom poklonu. Oni su nama poklonili u stvari nešto za njihov rođendan. Mi ćemo pokloniti njima nešto drugo. Ja moram u vaše ime da se zahvalim, pošto vi to ne znate, nama su javili sa programa da je stigao veliki broj poruka od naših slušalaca koji su vam čestitali rođendan i poželeli da još dugo trajete. I da nam dugo svirate. Zavidna karijera, 40 godina. Samo nemoj još 40 života ti. Na koliko? Koliko bude? Da ne brojimo, do 100. Bila je to grupa Galija. Hvala vam svima. Do slušanja i doviđenja opet u nekom sledećem prilikom iz Studija 6. Molim vas još jedan aplauz za momke.